Za Metamorfoze govori glumac Marko Janketić, čiji je rad satkan od posvećenosti, emocija i uspeha. Glumci su najstidljivije biće, ali tu na sceni mi smo slobodni. To je to polje igre gde mi zapravo se otkačimo. On veruje da je posao glumca specifičan, da je njihova igra ponekad istinitija od života, da ga svaka uloga oplemeni kao čoveka, ponudi neko pitanje ili rešenje, natera da preispita samog sebe. Ja uvek krećem od tog pitanja čime se bavim u tom komadu i da li se to mene lično duboko tiče. Baveći se fiktivnim i stvarnim likovima, glumac se bogati, ima mogućnost da se odmeri, analizira, preispita. Ti govoriš pro domo sua ili ti u svoje ime. Uvek ti daješ neki svoj lični stav i pečat i neko svoje svedočanstvo. Metamorfoze, Marko Janketić, ponedeljak u 21.50 na Drugom.